Majstorice i majstori za pravljenje dečijih i svadbenih torti koji su učestvovali na trećoj tortijadi u Laliću, zaljubljenici su poslastice i dekorisanje. Zato su njihove torte prava mala umetnička dela. A kada je reč o ukusu, mora biti savršen i upečatljiv kako bi zadovoljio žiri u kome su bili majstori poslastičarskog zanata. A ta torta je u obliku srca, ima puno ljubavi u njoj. Ona ima čokolade, lešnjaka, oraha, masla, putra, svega. No, to je došlo iz Rijeke, to je koliko, 500-600 km. I dobro, živa je, stigla, malo je popucalo, ali je dobro. Uopšte nije lako ovaj posao naš. Znači, mi trebamo promo svih ovih 40 i koliko, 4-5 torti. Tako da, kažem, znači, mora da bude ukus jako dobar. Izgled, naravno, jer poslastičarstvo je jedan zanat gde, kao i gastronomija celokupna, gde prvo oko jede, pa onda tek posle ukusi nastupaju. Tako da to je jedna umetnost koja kratko traje. U konkurenciji preko 40 pažljivo osmišljenih i sa ljubavlju kreiranih slatkih remek dela, najrazličitijih oblika i ukusa, izdvojili su se torte Marije Danilović-Stokuća iz Bačkog Brestovca i Anje Ćepli iz Kisača, kojima je žiri dodelio prva mesta. Marija je imala najbolju svadbenu tortu, dok je Anja pobedila u kategoriji dečijih torti, a novi šporeti, kojima su ih nagradili organizatori tortijade, učinit će da spremanje poslastica ovim damama bude još veće uživanje. Sunđer Bob je crtani mog detinjstva, pa zbog toga sam i napravila ovu tortu. I to je to, mislim, pravila sam je s ljubavlju, pravim i medenjake, zato sam ukrasila medenjacima. Pa medenjaci tu treba pola dana da bi se napravili ovi. Tortu sam pravila dva dana jer je na sprat. Prva je čoko višnja, a druga torta je zahtevnija torta, to je doboš torta. Pa uglavnom, ceo dan treba da bi se napravila ovakva torta, možda i malo više. Na prodajnoj izložbi torti u Laliću, koja je imala i humanitarni karakter, svaki posetilac je mogao da pronađe nešto što će mu zadovoljiti apetite za slatkim. Malo je reći da su svi preukusni parčići razglabljeni za veoma kratko vreme. Slatke deserte Lalićanke prave za posebne prilike i bez povoda. Mnoge to rade profesionalno i to je prema rečima organizatora razlog zašto se u tom mestu pod pokroviteljstvom opštine Odžaci održava tortijada radi očuvanja tradicije i davanja prilike ženama da pokažu svoju umešnost i kreativnost. Znači, imamo nagrade kombinovane šporete sa ravnom pločom, imamo nagrade biciklove, usisivače, imamo miksere, imamo razne nagrade gde ćemo imati kategoriju prva tri mesta i u jednoj i u drugoj kategoriji, i u svečanoj i u dečjoj, plus ćemo dati najstarija torta, najstariji učesnik, najmlađi učesnik, tako da bit će puno tih još iznenađenja za ove naše takmičere, a i sve goste. Veoma smo sretni što je ovako i posećeno i što je jako lepa organizacija. Ima svega da se vidi. Naravno, najslađe ostavljamo za kraj velikih manifestacija. Nije ovo kraj za turističku organizaciju, ali je svakako jedna od najslađih naših manifestacija, tako da je to za ovu godinu, ja mislim, sasvim solidno i više od toga. Ja sam inače, kad sam pozdravljala prisutne na početku otvaranja ove manifestacije, rekla da sam i ja neko ko voli da pravi torte i volim da ih i pravim, a volim da ih i jedem. I naravno, tortijada može da bude samo nešto lepo, i lepo na oko i lepo za da se proba, a i naravno za druženje svih koji su uzeli učešće u ovoj manifestaciji. Program manifestacije u Laliću je obuhvatio i zabavni deo u vidu nastupa folklornih ansambala i grupe Agapi Memeli, koja je priredila Grčko muzičko veče, a finale je bio veliki koncert poznatog pevača Alena Islamovića. Ovo su već zadnji izdisaj koncerata ove sezone, zato što se rade vani, evo, kao kod vas ovde u Laliću. I jako simpatično mjesto i radi ovako lijep festival, interesantan. Priča o tortama je jako neobična. I drago mi je da sam tu večeras.
Održat ćemo sigurno jedan lijep koncert, odlična je oprema, razglas. Mi smo dobro raspoloženi. Šta publika večeras može da očekuje? Pa svirat ćemo sve ono najbolje što je bilo obojano sa mojim glasom. Na tortijadi se kuvao paprikaš od svinjetine uz proglašenje najboljih kuvara. Lalić je poznat po negovanju dobrih konja i čuvanju tradicije, pa je i ove godine priređena smotra fijakera kao i izložba srpskog pastirskog psa Pulina.